Neka vozač istira kola. Koja želite? Brindirana. Stigo je Hadži Zdravković. Ne najavljen. Kaže da je hitno. Daj ga. Izvolite. Trenutak samo. Šta imate kod sebe, brutale? Veštački kup. Od titanijuma. Dobro, izvolite. Dobro večer, gospodine Ozirine. Pa nije valjda već večer. Meni se smrklo, da izvinete. Kažete. Mogu li da sednem? Naravno, Hadži Zdravković, sedite. Hvala. Samo ja sad imam jednu obavezu, kao što vidite. Neću dugo. Treba mi jedna vaša usluga. Samo ako nisu pare. Ove. I čašu vode, ako može. Voda može, i čaša viskija, može i čips. Ali para više nema, Hadži Zdravkoviću. Nisu pare u pitanju. Hvala. Napala me jedna baba. Kaže, optužuje me za korupciju, pljačku i za sve što nas je snašlo. Kako baba? Kažu da je gadna. Znate, ja te emisije ne gledam, nego ova moja zaluđena žena po cijel dan štepuje sa daljincem i obavezno natrapa na neku svinjariju. Na televiziji vas napalo. Pa gde drugde? Još molim vas, traži žena da budem lustriran. Ja da budem lustriran. I to sada, kad više niko ne pominje lustraciju, ona se setila da sam 50, 60, šta ja znam, 100 godina vodio na more. Tu babu? Da, i da još uvijek jašim. I nikako da sjašim. Pa, je li to neka stara romansa? Ma kakva romansa, molim vas? Bio sam je pionirski rukovodilac. Bolševik, razumete? Vodio silom decu na more. Kršio ljudsko pravo deteta da se ne kupa ako neće. Pa je to ona iz neke nevladine organizacije? Ko? Pa ta baba. Ma ne znam ni odakle ispade, ni ko stoji za nje. Jer ako je iz nevladinog sektora, ja se tu ne bi kačio. Ama baba s praporcima, turbanima, rogovima, kanđama. Kakav sektor? Provokacija najniže vrste, političko podzemlje i to molim vas. 4 dana pred izlazak na biračka mesta. I u koje se misli to dogodilo? Ma ne znam. Moja žena zapamtila jedino to da sam tu babu vodio na more, pa mi ona još napala. Ma neki reality, šta ja znam. Ima toga koliko hoćete sad, molim vas. Idu u prašum, posećuju pusta ostrva, izigravaju tarzane, gole žene, skaču pod drveću kod majke rođene. Pa sam došao da vas zamolim da mi nekako pronađete tu kanalizaciju od kanala. I to đubre od realitija. Imam nameru da pređem u kontranapad.